A ti si. A mi mislili Milo dolazi. A niste. A Đukanović, dobro, izvinjam se. Nisam dobro iščitao. Pa stvarno, jeste vi Đukanović i svi u rodu? Jeli baš neko poreklo iz Crne Gore? Svi se skupljamo jednom mesečno na jednom mestu, jednom tajnom selu, ne pitajte. Crna Gora ili Srbija? Ne smemo da vam kažem. Rozumno, ne pitam, jel vodiš poreklo iz Crne Gore? Pa, valjda vodim, nemam pojma. Iskreno, mi nismo neka ta familija kao ono da nas ima, da su mi dedovi, pradedovi bili neki bitni faktori. Nema ih puno, Boško, ali su vrlo dobro raspoređeni. Dobro smo kažu da smo strateški, da, ima nas po celom svetu, ima nas po Sloveniji, po Australijama, po Amerikama. Dva pravila generalno. Svi u Evropi potiču od Srba. A mi svi Srbi iz Crne Gore. Da, a mi svi iz Crne, a onda svi od Đukanovića. Pa da rešimo, brate, problem. Ajde ovo najteža pitanja na početku. Da, najteža, onda ćemo ova životna, ova su lakša. Koji se ocenujemo iz matematike? Pa, i bio sam jako dobar matematičar. Čekaj, o čemu se radi onim brojkama 3 puta 13, 80.600? Da, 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 da. Pa vidi, to je matematika, onako, i to je tužno u kojom je stanju matematika, da su da je neko uzao onako digitron i kao 100 puta, pa nije to toliko... Da, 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 da. Pa da, hoćeš, zato ti pitam. Pa vidi, ja bi se sa mnom takmičio, da. Ja bi se sa mnom takmičio svemu, samo ne bio matematici. Nit počeo, nit onče. Da, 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 da. Ja uopšte ne bih ušla u te teme. Ne, nego vidi, ljudi ne mogu, sad se izbacio jedan članak, tamo je još veća ludost. Priča onom Warren Buffettu, onom slavnom investitoru i kako je on napravio svoju karijeru, jer je čovek od početka skontao, ne moraš ti to ništa da traduješ, kupiš kvalitetne firme i držiš ih decenijama. Konkretno, on je investiran u Coca-Colu 36 godina. Nikad nije prodao akcije. Kupio čovek... I zarađuje pare i on i njegovi investitori. A fond je počeo 65. godine. I sada da si 100 dolara stavio 65. godine, znaš koliko je to para danas? Ako si samo ostao u njegovom fondu, ništa nisi pipao. 2,7 miliona. Da, da mi je ta pamet bila 65. I ja, da sam uspeo, da sam te 72. kad sam se rodio, uspeo ono da. Ajde da te pitamo, opravo. Ja kritikujem ove svoje roditelje za to i babu i da kako su mi krivi uvijek za sve. Kako bre, da, da. Jer tako su roditelji uvijek krivi za sve. Tako je. Za sve neuspehe moram. Ne daj Bože da sebe otkriviš za nešto u životu. Jesi čuo kako sam te najavio? Kaže, čovjek proputovao pola Evrope sada. E, jesam, da. E, hoću to da te pitam. Malo pre u hodniku to nešto smo ispričali jednu situaciju. Ja juče kada sam putovao na radiostanici u Hrvatskoj Vest, u Nemačkoj ovog trenutka manjka 600.000 radnika. Raznih kvalifikacija na raznim mestima, uglavnom kvalifikovanih. Ali, pali, pričamo o tome, ja ti kažem kako su Hrvati... Pričamo o tome, ja ti kažem kako su Hrvati otišli daleko ispred nas i tu moramo da se pomerimo. Ako je čistoća u pitanju. Gradovi su čisti, reke su čistije. Dobro ti je, dobro. A neko onda tu dodaje, kaže, pa jasno, kada ih je dosta već otišlo i sve nas manje i manje ima na ovim prostorima. Ok, ajmo tu situaciju da razjasnimo. Pa vidi, radnika fali. Vidi, to je veoma jednostavan problem u Evropi. Problem je demografski. Mi nemamo decu. Znači, tačka. Dobro. I to je to. A šta ćemo da radimo? 600.000 ljudi? Ne, pa dobro, ja se ne bih složila. Nećemo ništa da radimo, nemamo decu, nemamo ko da radi, zato moramo da uzimo radnu snagu. Srbija sada uvozi na stotine i stotine ljudi iz Azije, jer ne možemo da popunimo radna mesta. To može da bude problem i bit će još veći problem za neko vreme. Ali u ovom trenutku imamo decu koja mogu, ali nisam sigurna da li rade. I imamo... druge, čini mi se, kulturološke probleme. Što se mene tiče, ja ne znam zašto nas plaše veštačkom inteligencijom toliko. Jesi ti plašiš? Ja se slažeš sa tim. Pa vidi, ja napisao knjigu da se plašim, ali pa vidi, plašim se. Ja mislim da je, pa vidi, ja mislim da je situacija čak gore nego što sam ja mislio. Znači, ovo ide rapidno se, pa mislim, ne znam da li ste videli ono pismo koje su Elon Musk i gomila neinteligentnih ljudi, nego da. Pa znači, tu je apel koji su potpisali neki od najinteligentnijih ljudi na ovoj planeti. Oni zahtevaju da se razvoj veštačke inteligencije zaustavi na 6 meseci. Šta dobijamo za 6 meseci? Pa vidi, dobijamo zakone. Mi nemamo zakone koje regulišu ovu oblast. I to je pakao. Zamisli da vozimo, sad izađemo svi u automobile, nema zakona. I ajmo svi onako kako. Ti vozi 150, ja ću 80. Nemoguće, pa Tesla ide, vozi veštačka inteligencija. Tesla je automobil koji vozi bez vozača. Da. Mi nemamo zakon koji prati to, jel? Imamo saobraćeni, ali nemamo razvoj, na primjer, da taj kompjuter, na primjer,
krene nekim drugim mrežama i da preuzme nešto drugo, ne samo vožnju. Znači, moguće da preuzme firme, fabrike, da preuzme, ne znam, medije i tako dalje. Šta ti misliš, i daj nam taksativno, šta njih konkretno najviše plaši? Koje su to pitanja kojih najviše plaši? Njih prati, evo sada ovaj ChatGPT, nije sada fora u ChatGPT-u. U zadnjih nedelju dana se pojavio auto ChatGPT. Znači, ChatGPT koji sam sebe hrani. I kome ne treba niko. Znači, tu je sada... Čekaj, njih sad plaši, je taj chat napravio da, sebi? Da, njih, apsolutno sam sebi. Znači, auto chat, znači, pustiš ovaj ChatGPT putem koda. Evo, sedeo sam pre neki dan s jednim mladim prijateljem Markom, koji je genij u toj oblasti, 23 godine imaju, i on sada za marketing bukvalno pravi auto ChatGPT, da njemu svakoga dana se neka vrsta marketinga, marketiške kampanje svaki dan pojavlje. Vi znate šta znači marketička kampanja. Nekada na tome radiš mesecima. On svaki dan ima novu. Zato što veštačka inteligencija to sažvaće preko noći i izbaci novu svako jutro. Daj ne samo ovaj aspekt. To je dobar aspekt, je li tako? A šta ćemo ako neki zli ljudi odluče da to iskoriste na neki drugi način? Da unište neke institucije, da napadnu zdravstveni sistem, da unište saobraćenu infrastrukturu i tako dalje i tako dalje. Znači, jednostavno tu smo, nema, to je ono što ja pričam već mesecima, nema zakonske regulative. Ali nije da je nema samo kod nas. Evo, Evropa je tu odmakla, da kažem, jedan polu korak napred. Imaju neke, da kažem, početničke korake u tome, ali nemamo jasno definisane zakone i što je najbitnije, nemamo te podzakonske akte. Podzakonski akti su nekada mnogo bitniji od samog zakona, zato što oni ulaze u detalje od slučaja do slučaja i rešavaju ti te konkretne, ali podzakonski akti trebaju ti godinu, dve, nekada pet, da prođeš kroz sva moguća scenarija tog zakona i da dođeš do pravih odgovora. Izvini, moram da te pitam kad završiš. Dakle, rekao si i svi smo svesni da je izašlo to pismo, potpisao Elon Musk sa ljudima koji su u tome. Ukoliko postoji istaknuti pojedinac koji ima veliki uticaj, to je sigurno on. Naravno, da. Šta su rekli ovi razvijeni sistemi u vezi sa tim problemom? Nas može samo da brine, mi se tu baš ništa ne pitamo. Ništa nisu rekli. I kada su bili pred kongresom, sve to bilo super, oni su izneli taj slučaj, svima je sve logično, sve je jasno, sve je tu. I američki kongresmeni su također klimali glavom, da, bili su zabrinuti, sutra, jutro, nikom ništa. Znači, nije čak ni ono slavno američko what's the next step, tu. Znači, kao, ajmo, šta da uradimo sljedeće? Jednostavno, jako se malo, mislim da ljudi, znaš kako, to je generacijski problem. Zato što generalno ljudi koji se bave veštačkom inteligencijom, ima oni koji su Maskov godišta, koji su lideri, ali, na primjer, ovdje u Srbiji ljude koje ja poznajem, koji se bave time, su, da kažem, jako mladi ljudi. Znači, bukvalno u ranim 20-im najčešće. I znači, postoji taj generacijski gap gde neka razlika, gde jednostavno ti stariji ljudi, jedan Joe Biden ne kapira šta se dešava. Kao američki predsjednik. I to je, pa da, ali vidi, u Americi to, koliko god oni pričali to, u Americi, kad predsjednik lupi o sto i kaže, ovo moramo da rešimo, to se reši. I dok on ne lupi šakom o sto, to se neće ni rešiti. I to je taj generacijski jaz koji bukvalno stvara ogroman problem. Zato što, znaš, kada ti dođe, ne znam, klinac od 23 godine, ja često budem pametan, pa ih slušam. Ali ljudi moje generacije, znaš, to je ono, jednostavno, ne kapiraju čemu se dešava, teška im je tema i onda je najlakše, ma klinac šta o zna. Ne, ne, to je najlakše rešenje. Ne mogu da se ukačem sa tom tematikom. Apsolutno. Ali hoću te pitati. Imam dve stvari koje me interesuju ovde. Jasno mi je ovo da hakerski sa veštačkom inteligencijom možeš mnoge stvari da pokvariš. Da pokvariš, da. Ono što mene interesuje, koliko misliš da može da bude šteta, pošto su mediji sada inače sredstva za masovnu hipnozu? Sve što saznajemo, sve kako komuniciramo, to radimo preko medija. Da. Ako neko putem veštačke inteligencije može da napravi fake našu emisiju, da nas troje razgovaramo ovako, a pričamo potpuno neke druge stvari. Problemi sa deepfake-om tek dolaze. Dobro, ali kako to sve... Ali pazi, nije problem, ok, naprave vašu emisiju, to nije. A mislim, stvarno malicija za stvar. Naša emisija nije toliko... Ne, nego da kažem. Nemamo više vremena, hvala vam. Da, hvala vam. Ne, nego kažem, vaša emisija kao nešto pozitivno, razumeš, ok, to dupliraju, pa kažemo, neće napraviti neku društvenu štetu. Ali zamisli lično šta mogu ljudima na privatnom nivou da urade. Šta mogu da urade brakovima, odnosima, deci, da ti naprave, ne znam, ne de Bože, deepfake čerke neče. Posljednja, samo ovdje da se ukočim. Posljednja vest je baš bila vezana za to. I to je ono što zadire u srž porodice.
Ovo je na jednom masovnom planu možemo da isprojektujemo nestašicu, rat, prirodnu katastrofu, sve to kroz medije. Sa druge strane, postoji slučaj majke, jer može da se fejkuje i glas, gde se ćerka javila telefonom i rekla da je kidnapovana. Jesi čuo da? I majka je skupljala pare ne znam koliko dana, ne bi li platila to, jer je ćerka... Na kraju si ispostavio da je to fake glas, da nije pravi glas njene ćerke. Pa ćerka bila na nekom hajkingu, pa nisu... A oni su sve to znali da onda isključen telefon, pa zato oni znaju. Da li paralelno s ovim se prave i sistemi koji će moći da provere fake... A vidite, ti ćeš reći, kažeš, aha, Boško je otišao na put, vidim, vratio si se s odmora, ali tako? I kažemo, e, ajde daj nam samo ukači ga kada isključi telefon. I ti isključiš telefon, negde vodiš na neki hajk sa prijateljima, porodicom i tako dalje, i mi krećemo u haos da ti pravimo, ovde. Tvoj glas, sve ono, ti si se javio iz neke haotične situacije. U ovom slučaju, zamisli stres kroz koji je ta žena prošla kada čuje... Znači, sve ono što se svakodnevno dešava, a dešava se da sazna od komšije da neko nije tu i šta se dešava kad neko ode, obije stan. Dakle, to su realne situacije. E sad sve ove situacije mogu da upgradeju od običnog životnog nivoa do, dakle, teorija zavere i svih ostalih stvari. S tim što ti možeš veštačkoj inteligenciji da zadaš, da kažeš, ok, u Srbiji sve muškarci između 40-45 godina sad udri na njih. Eto tako. Znači, ne moraš da budeš da imaš komši od jedan izolovan slučaj, nego možeš sistematski da prilaziš. Ja, 50. A, znači, nije zbog sebe. Nije rekao zbog sebe. Bio sam ono, pažljivo sam razmislio pre ne. Nemojte mene, vidi. Zato sam ja napisao knjigu, ja kažem o ovim mašinama. Vidi, ja ću rado da izdam sve, samo mene nemojte. Da, da, da. Pošto sad vreme ide toliko brzo. Ja vam sad kažeš, ovi ljudi traže 6 meseci. Da je neko prošlo vreme, tražili bi 6 godina. 6 godina. 10-15 godina, ali sad i 6 meseci dovoljno velika stvar da se možda zakoni, možda neki programi koji će biti ne auto, nego oni koji će korigovati to. Koliko si ti zakasnio već sa tvojim tekstom u knjizi u odnosu na ono kada si počeo i sada kada izašao? Pa vidi, ono, mislim, sada je, da kažem, ono, najveća šala mog za izdavače, kao kad ova knjiga je bila knjiga naučne fantastike, kad si krenuo da pišeš, jasno, nije više. I ono stvarno nije, jer kod mene se samo jedan taj chat GPT probudio i to je to. I onda kreće neki haos koji, naravno, to je dramatizacija toga svega, jer je to roman. Ali ja sada kada gledam kojim ovo put, ja ne mogu da verujem šta se dešava. Znači, ja sam radio jako dugo na ovoj misleći, ja sam iskreno, svi smo mi mislili, aha, dogodit će se, ja sam to nešto mislio, ja kad ja budem imao 70, 80, pa možda i ne budem tu, to će se dešavati. Ljudi, to se dešava, ja sam bukvalno tu dok sam izdao knjigu, dok se to desi i... Znači, svakodnevno, evo sad da kažem, taj autor GPT, to je sad glavna stvar, ali to je 5 dana. Zadnjih 5 dana se dešava. Ja sam inače od drugarice čije su deca srednja škola. Dakle, to je potpuno legitimna stvar i to sad svi već koriste. Moram da ti pitam, kad smo već kod knjige, ti imaš i drugare, čini mi se, Marko Vidojković i neke ozbiljne u tom poslu, su čitali? E, jesu, pa naravno, pa vidi, prvo Marko mi je i bio, kako se zove, on mi je bio urednik knjige, tako mu se zahvaljujem ponovno na svemu tome. Tako da vidi, knjiga je primljena šokantno dobro. Evo sada je izdavač štampa 3. izdanje, otišla je sada i u Bosnu i Hercegovinu. Ja mislim da će od sutra biti u svim knjižarama u Bosni i Hercegovini. Otišla je u Crnu Goru i idemo dalje. Pa ćemo da imamo dok li ćemo da stignemo. Da. E, a sad sa ovim, mene samo još da zaokružimo ovo pitanje. Mi nekako prolazimo kroz ove naše... Sad mi se čini da već prolazimo kroz naše živote. I u smislu da stvari se dešavaju, mi smo ih svesni ili ih nismo svesni. Sve nam se čini onako neće nas, a u stvari nas uglavnom klepi po glavi. Jel misliš da će nas zateći ona situacija i za koliko to može da se desi? Ono kada u onim holivudskim filmovima programi preuzmu kontrolu. I ti se nađeš sa idejom, treba nam neki ti. Da. Da krene, da se izbori za naše... Da ispregovara nešto to, vidi, ja nisam neki fajter, ali sam dobar pregovarač. Da, to te pitam. Pa vidi, scenarijo, znaš kako, mene isto tako čudi ova, pričali smo već o tome, o ovaj geopolitički moment. Meni jako sumnjivo da su sad ove velike sile tako pokrvile baš u ovom momentu kada je ova veštačka inteligencija, da kažem, eksplodirala. I to je jako glup moment. Zato što sada apsolutno šansa da sednu Amerikanci, Kinezi i Rusi, koji bi trebali kao 3 velike sile da kažu ok, ovo će biti zakoni i da malo to nametnu svetu, da kažu ljudi, moramo ovo da stavimo pod kontrolu, oni su sad posvađani na krvi nož. I to je sada...
I sad vidi, ja se pitam da li... Znači, otvaramo vrata teorija zavere. Da, da, da. Ali gramzivost je jedan od smrti vrata. Ali ovo je jedina teorija zavere koja mi stvarno skinula osmih slica, da će možda da bude glup, ali čovjek dok ne lupi... Ja bih volao, pa vidi, ja prva i osnovna stvar... Da li misliš da stvarno može da se desi da neka veštačka inteligencija preuzme odgovornost za tome da se bori ili ratuje sama za sebe bez ideje da čovjek tu da ono posljednje da ili ne sa tim crvenim dugmetom? To i jeste, u tome i jeste čitava pojenta i kaže, moj roman i prolazi kroz ta scenarija, šta se dešava kada taj ChatGPT, da kažem, postane svestan. I onda kroz... A postane zao? Možda postane zao? Neće, jesmo mi zli, jesu ljudske biliće zla? Pa ja mislim da nisu dobri u svakom slučaju, ako ratuju nisu dobri. Vidi, ja uvek karikiram to, ali uvek se vraćam... Kad smo bili klinci, pa smo svi imali žute mrave po kućama, ne znam da se mi se toga sećate. Svi su imali žute mrave. Ja nisam. Da, mi smo bili fensijani. I onda je bila ona baba te pošalje po hlebi i kaže kupi tu straku. Slavna tu straku. Ja znam tu straku. Šta je tu straku, staviš tu straku, jer tako, i onda dođeš posle pola dana, tamo, ne znam, 4000 mrava. Jesi ti nekada zmišljao o tim mravima, kao nekim bićima? Nisi, jer uzmeš ono, skupčaš i baciš. Tako će veštačka inteligencija da razmišlja o nama. Neće biti moralnog komponenta u tome. Zato te pitam. Zato što ćemo biti toliko gluplji od njih da jednostavno, vidi, mi kada... Ali ja ću zapamtiti tu straku. Kada ubiješ psa, jer tako, to je danas i protiv zakona i nemoralno je. Znači, mi smo se generalno složili da je to nemoralno. Ali kada ubiješ pacova, to je moralno neutralna stavka. Iako su to dva sisara, jel tako? Mislim, isto tako, gde im je DNK skoro identičan. Znači, taj moralni moment se gubi kada čovek misli da je neko totalno glup. Dakle, hoćeš da kažeš da je ljudska vrsta napravila koncentracioni logor za životinje u ovom sistemu vrednosti koji znamo i da to isto može da se desi. Svako pile koje pojedeš, svako prase koje pojedeš, ono je došlo iz nekog koncentracionog logora, suštinski. Tako da mi se razdvojimo intelektualno da bi opravdali... Znači, taj način ponašanja. Mislim, to je okej. Misliš da će nama da dođe taj dan kad odzvoni, kad se neko pametniji pojavi i počne nama da... Ali samo nemojte više da plašite, jer je taj dan blizu. Ali je ovaj, kako se zove, ali je matrica tu. Ja se samo pitam, i tu se taj slavni, sad slavni filozof David Chalmers pita, sva scenarija kroz koje je on prošao kao filozof, jasno govore da nemaju potrebu za nama. Znači, da smo mi samo bila jedna karika u tome, kao što su, na primjer, neandertalci isto bili karika u razvoju sapijensa, njih danas nema, je li tako? I znamo zašto ih nema. Iako 4% našeg DNK je dolazi od neandertalaca. Znači, ali mi smo ih uništili verovatno zato što smo bili inteligentni. Ako je Elon Musk zamolio sa svim tim ljudima, i svi su rekli, ok, važi, saslušali smo te i nismo ništa uradili. Da li je iko išta konkretno uradio i šta misliš da može da se uradi dok još ima vremena, ako sam ja dobro razumela? Evropa je napravila neke korake, ja mislim da i ovde lokalno krećemo da razmišljamo o tome, da razmislimo kako ćemo regulativu da smislimo što se tiče veštačke inteligencije. To je po meni najbitnija stvar u ovom trenutku. Kažem, veliki problem je geopolitički moment. Šta se dešava? Znači, Amerikanci razmišljaju, ok, ako mi sad ovo zaustavimo na 6 meseci, Kinezi neće. I onda će oni imati još dodatnu prednost u svemu tome. Pa dobro, valjda će Kinezi budu u problemu onda. Da. Pa ne znam, ali ljudi nikada ne naročito u toj... Gramzivost je zabavna. Pa da, naravno, gramzivost je tu kao osnovni neki modus operandi, kao i ta vojna industrija. Ta vojna industrija nikada nestaje. Znači, oni će jako teško da pristanu na to, jer će imaju jednostavno opravdanje. Ali imamo sada jasnog neprijatelja tamo. Vidi, sve to što se dešavalo u jesen 2021. pre ovog rata, isto bilo jako čudno meni. U smislu, kako su se Amerikanci i Rusi posvađali? Posvađali su se jako brzo i ono što ja znam, što se dešavalo iza kulisa je da su svi ti načini komunikacije njihove zvanične samo pucali jedan za drugim. Bez nekog konkretnog baš razloga u tom momentu. I znaš kako je, kad prestane komunikacija, tad kreće nasilje. Da, kad se imamo gluvih telefona. Dobro, i ako imamo ideju da ta komunikacija na nekoj osnovi i dalje postoji. Dakle, Biden bio u Ukrajini, prošetao, mislim, da li on, vojnik, šta god. Ali vidi, srozana na minimum svih minimuma. Daleko manje nego za vreme hladnog rata. Da, dobro. Sad mi je toliko onako prozaično zvuči ideja da pričamo o svakodnevnim problemima kao što su inflacija, cene i tako dalje. Ali ajde da se vratimo na svakodnevni život. Moram da te pitam. Ima neki govore da u stvari, ja mislim da se
to je sad ja ekonomista, da u stvari taj veliki skok se desi dok se privreda nekako ne stane na svoje noge. Onda može da se desi da se spusti taj nivo skoka cena, energetike i tako dalje. Pa evo ima nekih indikacija. Neki ekonomisti kažu da postoji mogućnost da ova inflacija stane, da se smanji i da negde nađe svoj kurs u svem ovome što je loše. Pa iskreno, ima nekih indikacija u martovskim podacima, konkretno u Americi inflacija na 5%, znači pala je. I sad ove velike banke, JP Morgan, Goldman Sachs, su izbacili izveštaje gde smatraju da bi do kraja godine inflacija trebala da padne ispod 3%. To bi bilo jako dobro kao neka ekonomska mašina iza svega toga. U Evropi smo tu negde na 7%, što je isto tako. Znači, velika razlika između te februarske. U Evropi smo tu negde, mi ili Evropa? Pa i Evropa. Mi smo u dinarima i dalje tu preko 15%. Apsolutno, naša ekonomija zavisi od Evropske unije i od Evrope. Mi smo vezani tu kao lancem i što se dešava tamo. Juče sam čula da sa Kinom, na primer, smo krenuli da jako dobro sarađujemo, da ćemo imati izvoz tamo. Da, apsolutno, sa Kinom sarađujemo, ali Kina je mali deo, znači većina proizvoda koji se uvozi ili izvozi je iz Evropske unije. Energente uvozimo sa svih strana sada zbog ovog rata u Ukrajini i jednostavno inflacija u Engleskoj i dalje je preko 10%. Znači, imamo problem u Evropi, inflacija jeste pala na neki 7%, ali kada izdvojiš, ali su energenti pali u cenama, ali oni opet sada skaču. Ali je, na primjer, hrana, duvan i alkohol 15,5%. Su skočili u odnosu na prošlu godinu. I to je, a sada već imamo onaj osnovni problem, taj rat je počeo, znamo, prošlog februara, marta 2022. godine. Ja sam se nadao da će sada naći neki plato i da će to biti nove cene, ali da će se stabilizovati. Cene se još nisu stabilizovale. Znači da su došle, da su na zapadu ispod nekih 2%, znači da je neki normalan nivo. Čekajte, samo da pitam za ovo. Inflator. Imam dva datuma koje me jako interesuju, ona koja me plaše, a to je onda kad se marka ovde preinačila u euro, kad su sve cene na duplo skočili, kad smo se privikli da jedne cipeline koštaju, ne znam koliko, ne samo cipeline, nego i hrana. Sve, da. Ili nam se to dešava sada, u principu. I druga stvar je, ono kada su banke pale u Americi, kad se to prelilo na celu zemlju u kuglu i kad smo opustošeni ni krivi ni dužni. Pa sad kaže mi, ima nekih indikacija, sad su velike banke, konkretno u Americi, izašle sa svojim izveštajima za profite i prošli su jako dobro, što je isto dobro. Ali to su opet velike banke. Problematika u Americi je ta regulativa koju su oni promenili za vreme Trumpa 2018. godine, pa su smanjili te zahteve od regulatora kako proveravati kapital banki. I onda sve te banke su sada, koje se ne smatraju velikima, to su banke preko 250 milijardi u kapitalu, su i dalje u problemu, zato što nemaju dovoljno kapitala da pokriju svoje obaveze. Velike banke su izašle, to jeste jedna pol, ali te velike banke, kao što su JP Morgan, Goldman Sachs i tako Bank of America, oni prolaze te dodatne zahteve od strane Feda da kapitalizuju svoje. Sad kad si rekao, podsjetio mi me neki reel na televiziji. Sekste nano, pikata, ne znaš šta. To je to. Da. Tako da vidi, situacija je dalje škakljiva. Znači, živimo u inflatornim vremenima i dalje. Da li će se, po meni, osnovni problem je taj rat u Ukrajini. Njega treba rešiti što pre. Veštačku inteligenciju i shvatamo da nas niko ne sluša. Ako se on nastavi, i dalje ćemo imati te logističke probleme i dalje ćemo imati probleme u nabavci. I dalje firma imaju generalno probleme da zatvore taj krug nabavke, taj just-in-time production, da, na primjer, ti proizvod svaki napraviš na vreme i da ga isporučiš ljudima na vreme. Čekaj, među vremenu. I onda ti juriš to, onda kažeš, aha, daj, naću taj deo tamo, ma plati ga 10% više. I onda to ti to sve kad spojiš, kumulativno to je mnogo. Praktičnost je. Vas dvojica sve vreme imate ideju da nam objasnite zašto. Na nekom svakodnevnom životu. Dakle, imamo problem sa radnom snagom, veštačka inteligencija i dalje ne zamenjuje ona mesta koja nam trebaju, a dobro bi nam došlo. Ja bih to volela. Jedan deo. Drugi deo je šta smo juče jeli i kolike su nam cene. Ti se stalno žališ na ženu kako je vrlo ekonomična, ali trpeza je juče bila svima i svuda ista. Imamo sindrom kuvane žabe kada govorimo o cenama
potrošačke korpe u Srbiji, posle ćemo ići u Nemačku. I kako nas leto, a nakon toga i jesen očekuje? Šta ste vi učinjali, koliko to košta? Ma jesu, cene 100%. Jesu li doživjeli svoj maksimum? Pa vidi, ja mislim da nisu, da će i dalje ove godine. I ove godine će skakati cene. Sada dolazi leto, pa dolazi gomila ovih proizvoda, da kažem, svežih iz srpskih sela i sa srpskih njiva, pa ja se nadam da ćemo tu imati određen uticaj smanjenja cena, ali sve ono što se uvozi, ja mislim da bademo mleko i dalje će. Bademo mleko može se praviti, znaš, i dalje će da košta Boga oca. Pa da ti kažem, evo, ajde vidimo koliko košta jaja. Ajde vidimo koliko košta... Teo sam da proverim koliko košta jaja, ali sam zaborio. Daj telefon žene da je nazovemo. Da pričamo sve. Jel bila juče učenje? Bili smo kod moje mame. Ne smem ni kući da odnosno. Ovako je bilo, kaže, jao, mama ti je ovo najbolje spremiš. Nećemo o tome, mi ćemo praviti razdor u porodici. A danas, zato smo danas na hlebu i vodi. Evo tako? Pa vidiš, ja sam već krenuo. Aj, sad ispada da smo mi neka nedomaćinska kuća. Ne, danas nema posle svog tog krkanja hlebi i vode. Ajmo se stvarno još malo da prošetamo ovu situaciju ekonomsku u Evropi. Kažu Poljaci, Mađari, stopirali uvoz... Svi su solidarni kako žele da pomognu Ukrajini, da oturaju im oružje. Kada treba ukrajinski narod da zaradi od svojih proizvoda nešto, onda ovi prvi kojima dogoreva do nokata kažu mi to nećemo, mi ugrožavamo svoju zemlju. Pa ne možemo zato što tako ti je svet organizovano. Vrlo komplikovane stvari. Svet je organizovan u nacionalne države, ima ih koliko skoro 200 Ujedinjenih nacija i svaki političar koji dođe, nebitno koje vrste, njegov zadatak je da se brine o svojima, o toj zemlji i da bude maksimalno okrutan i nemilosrdan prema drugima, kada su interesi u pitanju. To jeste jedan od drugih problema koje mi imamo na planeti, ali to je tako. Znači, jednostavno, eto, žito je, na primjer, šta će biti sa cenama žita. Ovdje su Rusi zatvorili, da kažemo, gledajte neke kanale, onda je žito ispod cene, može da se uveze u Ukrajinu. Ali su, s druge strane, Poljska i Mađarska zabranile uvoz žitarica. Tako da, i Orban je rekao, čekajte, imam ja svoje ratare i svoje upoljoprivrede. Čim kreneš ti u te igranke zabranjivanje, evo i Amerika postaje onako protestirana, bave se tim zaštitom svog tržišta. Ti jednostavno uništavaš taj globalni sistem, vidi koga svi pljuju, a generalno svi živimo te neke živote danas koje živimo, zahvaljujući tom globalnom sistemu, pa možeš da kupiš jeftine, ne znam, papuče, možeš da kupiš jeftine razne gluposti, a ne možeš da plaćaš preskupu cenu lokalne proizvodnje, razumeš? I to ono ljudi što nikad, ljudi to ne kapiraju, ljudi to ne poštuju, ali vidi, ja kažem, super, ajmo svi da se izolujemo u posebne zemlje, pa ćete da vidite jako brzo kako život postaje radikalno skup. Pa sećamo se mi toga. I kako nema ništa, da. I nema ništa, apsolutno. Pa zato što jedna zemlja ne može da proizvede sve, to je apsolutni nonsens. Nema resurse za sve i to jeste ta kompetitivna prednost da je jedan proizvodi ovo, ovaj proizvodi ovo, mi ćemo napravimo čaše, oni će prave, ne znam, nija stolove. I to je ta neka efikasnost globalne, to što ti možeš da odeš na AliExpress i da kupiš nešto za 200 dinara, umjesto da isto to kupiš za 2000, to je velika prednost za svakog građanina. I to je, to treba tako, ako to sve nestane, ništa, plaćat ćemo neke stvari koje su sada izuzetno jeftine, veoma skupo. To već radimo. Posebno kad odemo na pijacu gdje nađemo nakupce i odemo u velike lance supermarketa, tako da to nam je jasno. Ali ti ljudi su tu da zarade, oni treba da zarade, razumeš? Ja kažem. Pa ne, treba da postoji sistem da mi to održimo i dalje, jer ako smo bili poljoprivredna zemlja, mi to više nismo. Pa nismo, što neće niko bude poljoprivredna. Ja kažem, najlakše način, a evo, juče sedim nekim, baš tamo i ljudi komentarišu, eto, saznao sam da je krompir, mlad krompir, 450 dinara, možda i lupa, ne znam, to sam. I kao, ja kažem, znaš šta je, kažem, jao, kakva cena, kažem, znaš šta je najbolje sad? Lepo se presreš u selo i kreneš da gajiš taj mladi krompir i obogatiš se od toga. On me gleda, pa kao, pa znam, ja uvek karikiram, zato što ljudi, znaš, s jedne strane kukaju, misle da ti ljudi prave, ne znam da ti naši seljaci se bogate od toga masovno, a onda sediš, spavaš do 11 ovoj kući, nedeljom, i izađeš krmeljav na pijacu i sad ti očekuješ da to sve bude džabe, da sve to bude onako... Od čega ti ljudi da žive? Po meni svaki proizvod neka nađe. Ako neko ima superioran proizvod po superiornoj ceni, ja se uvek takvim ljudima divim. A sa druge strane, evo ti, ja uvek to ponavljam i meni kažu, pa mi ne bi, moja pokojna baba lepo ode na selo, kupi
ne znam, jednu svinju, pola teleta, dva zamrzivača i sve je bilo duplo jeftinije. Danas ljudi nisu spremni da urade to. I okej, ništa onda plaćaj. I treba da platiš skupo, jako skupo i još skuplje po meni. Imam još jedno pitanje. Vas dvojica imate ideju da raščivijate kako to funkcioniše na svetskom nivou. Mene zanima isto druga strana. Prisustvovala sam situaciji da je jedan momak u jednoj firmi rekao ja više neću da radim, ja ovu platu u kladionici mogu da zaradim. I dakle, to je ono o čemu pričaš. Gde se tu puni naš budžet? Jer imamo banke, pekare, kladionice. Kako to vidiš? Pa nije, imamo ljudi razne biznise. Imamo ogromnu proizvodnju upoređeno pre 10-15 godina. Znači, industrijska proizvodnja je radikalno promenjena u Srbiji. To što mi vidimo, što se tiče kladionica, biznis koji svaki drugi. Znači, možeš da ne uđeš. Onaj ko misli da će zaraditi u kladionici, good luck. Ovo je nikakav problem. Idi, evo. Ja imam jako dobre prijatelje koji su vlasnici ove kladionice, tako da oni vole kada neko pomisli da može da pobedi kladionicu. Vidi, mladi ljudi su drugačiji u tome. Zašto su drugačiji od nekih ovih starijih generacija? Neće trpe ništa. Znači, neće trpe mobbing, neće trpe male platene i imaju opcije šta da radi. I kada neko da otkaz, ja uvek kažem ljudima, ako si nesrećan ideš na te posle, ma daj otkaz, ono. Nešto će se sutra pojaviti i naći će neko bolje radno mesto. Mi to, naši roditelji, to nije bila opcija. Moj otac je bio nastavnik fizičkog, znači nije bila opcija da moj otac da ovaj otkaz. Radojka Lakić na železničkoj stanici, da. I mama i tata su radili u istoj školi kao nastavnici fizičkog, da. Čekaj, znači ti si obožavao film Majstori, majstori. Da, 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 kako da, pa hvala Bogu. Sremka Sofalović, direktorka. Da, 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 prosvetna. Gledaj, shvatio sam da je ovo televizijski podcast, i da smo zadovoljni, malo se razgovaramo s tobom. Bio si nam stvarno dobar drugi prijatelj jutro za ponedeljak. Je li igraš tenis? E, ne igram, igram golf. Ne mogu zbog golfa ničim drugim da se bavim. Tamasa, mislite preko prijatelja pozvanim tamo Banja Luka. Da, da. Džabe, nema karika. Možete samo ovako kroz prozor. Kroz prozor, gledat ću mi. Iza one mreže. Hvala ti puno. Hvala tebi, hvala vama ljudi. Da, idemo dalje. Đorđe Đoković nas čeka.